Ćao drugari, kako ste? Nadam se da ste dobro. Ja sam odlično, hvala vam na pitanju. Budite dobro kao što sam ja dobro i sve će biti ok. Zapravo, birajte da budete dobro zato što vi birate kako se osjećate. U ovom videu ćemo pričati o tome šta je to ona napetost kad nas spiči. Napetost, pa ne znamo gde bijemo, pa smo napeti, pa nam tenzija raste, pa vidjet ćemo kroz ovaj video zapravo šta je napetost, kada se ona javlja, kome se ona javlja, kome se ona ne javlja i šta možemo da učinimo po tom pitanju. Ok, da pođemo redom. Šta je napetost? Svi smo osjetili napetost na celome svetu, verovatno, od bebe do starca. Tako da napetost je zapravo stanje unutrašnjeg pritiska, stanje da se osjećamo da smo na ivici, da ćemo pući kao balon, da ćemo eksplodirati, da ćemo uraditi nešto što nije moralno, da ćemo razbiti nešto, polupati nešto, da ćemo reći nešto i zapravo napetost raste iz mnogih razloga. Ali svi znamo šta je napetost. Napetost je zapravo balans. Balans koji teži da se uravnotežimo sa okruženjem. Ako pogledamo, recimo, kada ne bi bilo ljudi na planeti, zavladala bi priroda, ali tako? Znači, stvorio bi se balans. Sve na ovom svetu teži balansu i zapravo je sve na ovom svetu u balansu. Uvek, svakog trenutka, uvek. Znači, to vam je kao da u čašu vode ubacite kamen, a ono odmah ispliva voda koja je zapremina kamena. Ok, znači sve teži da bude u nekoj nivelaciji, da bude u balansu. Pošto sve teži da bude u balansu, onda težimo i mi. Kao kada bi, recimo, izumrli miševi, umrle bi neke sove. To jest neke ptice. Dobro, znači znamo šta je balans. Napetost je zapravo balans između okruženja i onoga šta mi na unutrašnjem nivou mislimo, osjećamo, očekujemo, smatramo, vidimo, procenjujemo. Znači, napetost je zapravo taj balans koji mora da bude takav. Sad, zašto nastaje napetost? Ona mora nastati, jednostavno mora, zato što sve se trudi da bude u nivelaciji. Zašto nastaje? Nastaje zato što, recimo, mnogo velike odgovornosti imamo, mnogo nabijamo sebi odgovornost, moramo da se osjećamo užurbano, imamo osjećaj da moramo da požurimo, imamo osjećaj da nas čeka 1000 obaveza, imamo osjećaj da nismo uradili tonu obaveza, osjećaj tog nekog pritiska, osjećaj velike odgovornosti i zbog toga možemo osjetiti napetost. Napetost možemo osjetiti zbog velikih očekivanja nas samih. Ako puno očekujemo, a ne dobijamo to što očekujemo, opet nastaje disbalans, a teži se balansu, opet će doći do napetosti. Znači, uvek je pritisak unutra kada nije napolju onako kako mi smatramo da treba da bude. Napetost može nastati takođe zbog loših međuljudskih odnosa, zbog netrpeljivosti nekih ljudi, zbog nekomunikacije s nekim ljudima. Napetost može nastati zbog suzdržavanja, da ne kažemo, recimo ja odem kod
svog najboljeg prijatelja i on me davi i meni kreće da raste napetost, ne mogu više da ga slušam, a jednostavno, pošto mi je najbolji prijatelj, moram da ga slušam. Ali ne moram. Ali ja smatram da moram. Dakle, opet, iz tog razloga može nastati napetost. Napetost može nastati usled neizgovorenih istina. Znači, ako mnoge stvari koje su istinite ne kažemo ljudima u lice, pa onda držimo u sebi, napetost može nastati usled laganja sebe, usled laganja svojih osjećanja. Znači, uvek je ta neka istina, neka situacija do koje smo mi došli, neka koja je spoljašnja, nešto što mi vidimo, nešto što je vani, ako se ne slaže sa onima šta je unutra, dolazi do napetosti. Do napetosti takođe može doći zbog odlaganja obaveza i kada nam se obaveze nagomilaju, opet dolazi do nekog vida napetosti. Napetost je tu da nas zapravo podsjeti da jednostavno da je vreme da se nešto čini, da je vreme da se pokrenemo, da je vreme za neku promenu, da je vreme za rad na sebi. Napetost kratkoročno možemo rešiti begom od okruženja, tačnije begom od onoga što ne želimo da vidimo, da primetimo, da sagledamo. To je privremen beg i jednostavno napetost, ako ja pobegnem od svog prijatelja zato što me je udavio, to je privremena napetost. Ali jednostavno, kada budem opet otišao kod njega, opet ću imati napetost. Dakle, napetost ili razmišljanjem, ako su moje očekivanja prevelika, pa ja opet sebi stvorim napetost, mogu ja da pobegnem od toga u rad, na primer, ili u pevanje, ili u trčanje, ili u nešto. Ali jednostavno na duge staze, da bi se ja rešio te napetosti, da bi bio miran sam sa sobom, ja jednostavno moram poraditi na sebi i moram videti zašto ja imam toliko veliko očekivanja od sebe, šta su moje očekivanja, šta ja to očekujem, da li je to realno i tako dalje. Dakle, na svakom aspektu života mi trebamo poraditi na sebi da bismo se dugoročno rešili neke napetosti, ali kratkoročno možete da se rešite na sledeće načine, a to su fokus, znači na spolja. Fokus na spolja, znači da nađemo neku zainteresovanost u spoljašnjosti. Tačnije, možemo da vežbamo, da radimo vežbu disanja, možemo da trčimo, možemo da radimo vežbe pilatesa, možemo da džogiramo u mestu, možemo da vozimo bicikli, možemo da prošetamo sa psom, možemo neku dužu šetnju, možemo neko brzo hodanje. Svakako fizička aktivnost oslobađa napetosti, zato što jednostavno napetost je jedan vid energije koji nije ispražnjen, koji je nabujan i svakako sa fizičkom aktivnošću mi taj vid energije potrošimo i jednostavno naboj se taj smanji ili čak i nestane. Takođe, razgovor sa pravim prijateljem, razgovor olakšanja, razgovor sa psihoterapeutom, razgovor sa koučom, razgovor sa bilo kim ko se bavi vidom rada na sebi ili nekim prijateljem koji će da vas sasluša. Takođe se možemo rešiti napetosti akcijom, znači akcijom u stanu, akcijom vani, gledanjem nekog filma, sređivanjem kuće. Jednostavno, ako samo sedite u mestu i čekate da prođe napetost, vi ćete doći do one ivice gde ćete na kraju doživeti napad panike i nećete ništa postići time. Znači, ne trebate se osluškivati i posmatrati samo tu napetost. Jao napet sam, kako ću ako sam napet, kako s napetošću. Jednostavno, mora da postoji akcija koja će prazniti energiju. To je energija, nama treba rad koji će isprazniti tu energiju. Sve dalje, sređivanje kuće opet prazni. Inače, tipično je za sređivanje kuće da kada sredimo kuću imamo osjećaj da smo sredili neke stvari. Pobacajte neke stvari koje su vam stare, ne trebaju vam.
napravite tako da vam cirkuliše energija, da ne stoji, znači jednostavno nek ide, nek teče, nek radi, nek funkcioniše, sve je rad, sve je akcija, sve je pokret. Tako i stvari, garderobu, predmete, sve što vam je puno staro, a ne treba vam, rešite se toga da bi došlo nešto novo, kupite nešto novo, istražujte nešto novo, uradite nešto novo, unesite nešto novo u svoj život, promenite svoj život, radite neke nove stvari koje niste radili, ne možete samo sedeti i čekati da se nešto promeni, a vi ništa niste promenili. Jednostavno, to se neće desiti, taj film ne postoji. Dalje, napetosti se takođe jako lako rešavaju sa raznoraznim ritualima koji mogu biti jutarnji rituali, večernji rituali, podnevni rituali, znači neki rituali koji nas održavaju u nekom stanju da imamo nešto svakodnevno, da imamo neku obavezu, da imamo nešto, na primer, uveče skuvamo čaj, pa potopimo noge u lavor i to nam je recimo večernji ritual. Ili ujutru radimo vežbe zahvalnosti, imate na kanalu raznorazne vežbe, radimo neke vežbe zahvalnosti, radimo meditaciju, opet to su neke stvari koje su zapravo neki rituali, ako se ponavljaju svakodnevno i to pređe u našu naviku, znači onda imamo ritual. Eto, to bi otprilike bilo to. Ukoliko ne možete da se rešite napetosti, onda postoje i alternativna medicina koja vam može pomoći, to su raznorazni čajevi, možete kupiti valerijanu, možete kupiti tako neke stvari, možete čak i malu čašicu vina recimo uveče ako niste anksiozni. Ako ste anksiozni, nema potrebe za vinom, zato što će vam to samo još više pojačati simptome anksioznosti. Eto ga, nadam se da vam se dopao video, smatram da je koliko toliko ok, da može da prođe i da će vas olakšati, i ako vam se svideo, vi ga lajkujte tu ili tu. Ako vam se baš svideo, zapratite kanal, ima još raznih videa. I nadam se da ćete biti olakšani sada i da ćete raditi na sebi, da ćete pronaći gde je ta začkoljica koja vas žulja i da ćete izbaciti taj kamen iz svoje cipele. Idemo napred, idemo jači, budite jaki, budite snažni, vi birate vaš osjećaj, vi tražite da budete dobro, tražite da se osjećate dobro i osjećat ćete se dobro. Eto ga, sve najbolje, vidimo se u narednom videu.